I nastavljamo emisiju Štikom u vrata. Ovo je bio naš hotel u Alasiju. Nije reprezentiran iznutra koliko spolja, a ni spolja nije nešto. Devojke, preživjele smo, to je važno. Ali je zato plaža prelepa. Mjesto je predivno. Svi pišu italijanski, nevjerovatno. Ima jako malo stranih turista, otprilike... Ljuto je ljuto. Hot je ljuto. Hot? Nikako. Evo ima... Crvena se... Vidi, dokaz crvena se ljuta i to nije zbog nekog termina, to je sve. Jasno, znači nije ni doroškovala kako treba jer je morala da odustane na pravo. Naravno, a Dragana, sladoled, a ja se izvinjam. Ja sam probala malo jer ona nije... I naranđa. Pomogla je, sve sredno, zato što je bila glavna posljedna. Kafa ekstra, da se ne lažem. Sve vrste kafe koje smo probali. E, sad malo ja. More, plaža. Miri. Mi smo ovo snimili plažu, ali ovaj... Predivno je, ovaj ima punu šaku školjki, tako da i to je fantastično. Ajde, dokazni materijal. Tara! I mi smo sad spremne za dalje, ovaj. Sada da nam bovi, nije bitno, znaš šta je? Bitno sada da donesemo odluku da se nećemo nervirati, da, ne, ništa se više nećemo nervirati. Kad stignemo, bitno je ovo iskoristiti do kraja. Kako treba, i ne nervirati se, puni entuzijazma, jer Bože moj, sutra nas čeka baza.